Mene su u stvari 5 let učili govoriti, a mene žena uči 70 let šutiti i nikak ne ide. Ja, veli da obično kaj rečem, to je kratko ali glupo. Je, čujte, to vam tak život to dojde. A u stvari, kad gledam, ja sam vam jedan jedini vic, vi ste mene isto zvali sin da ja viceve prepovedam. Nažalost, viceva više nema, sve je istina. Odkak je ova država, sve je istina. Jedino je dobro onima koji znaju krasti i lagati. A kad je pitanje laž, onda veli, bara je došla u svoj vrčak i vidi na šljivi sused Štif. Zeme pruta i počina šturcati. Ideš doli prazit sjedeće. On vidi, bara, najme šturkati, ako zidem doli, on te zmrda. Prasec jedan, još i prostote govoriš. Bara, lijepo sam ti rekao, ne, če zidem doli, on te zmrda. I došel je do zadnje grane, skočil doli i pobegel. A bara gledi pruta, veli, prav, veli, ko krade ti i laže. Ja sam u stvari, to vam moram isto reći, ja sam smislil jedan jedini vic, druge sam sve pripovedal kaj sam čuo. A taj vic nije vic nego životna istina. Ja stanujem u Križevcima, inače sam ja doma z Ludbrega, a u Križevcima sam u dijaspori. U Križevcima u 4-katnici i stan imam na 1. katu. Ispod mene Biondić familija tvrdi HDZ, a ja komunista. Da ne zabim, jer sve više zabim, prije 3 mjeseca me je musnulo, sad sam došli malo k sebi. Kaj sam sve reći? A kad, vište kaj vam znači imeti prijatelja v Narodnoj knjižnici. Kaj vam prišapne, ako je, istina nije ono kaj je prečital. Još jedan šapče, pak budu komunisti na vlast došli. A kad iznad mene isto sused HDZ, a ja komunista. I neko gluho doba noći, neko meni zvoni na vrata. Ja odprem, sused Biondić. Ja mi sused, kaj se dogodilo, kaj vrti, on isto ima malo decu, kaj neko, veli, ne, imeli smo sastanak HDZ-u i donesli smo odluku, a to je bilo 90. sam vam rekao, uoči promjena. I veli, gospođo, zbudili ste me. I veli, mi smo imali sastanak u HDZ-u i donesli smo odluku da ako dojde do rata, da svaki zatamani jednoga komunistu. A ja, pa to se mi mogli bi jutro reći, veli, ne, sam te došli prosit, kaj se ne bi Šimo neko obećao. To je moj original. A inače, jedna kratka, ali vrlo životna pričica. Naslov je, kaj ti je naš čovjek? Naš čovjek je išel na sprejevod. I bilo je čudo ljudi, kak to pri nas je bil jako lepi sprejevod, ak je bilo čudo ljudi, ak so se plakali i ak je župnik dobro govoril. Lepo. I prešli je sprejevod i naš čovjek je išel obiti grobno mesto od svoje familije, jeli? Pužgal je sveću, del je cvetje i krenuo je dimu. I najedanput čuje nekakvoga čudnoga glasa. U pomoć živoga su me zakopali. U pomoć živoga su me zakopali. Naš čovjek ne bi bil naš čovjek, da ne išel gled, kaj to je. Iza jedne čemprese, friška humka, iz humke roka van. Li u pomoć živoga su me zakopali. Živoga su me zakopali.
čovjek, kako je red, naš čovjek pogleda levo i desno, ali je. I to preplitko. Sad smo se skroz prema Europama okrenuli i veli Zagreb je došao na red za međunarodni kongres o emancipaciji žena. I prije podne su bili, kak se to veli, briefing se zove, da, a popodne su se žene spajdašile. I jasno, ko se je spajdašile? Talijanka, Mađarica i naša Bora. I veli Talijanka, a razumi? Rekla ja moja Giovanna, razumi će emancipaciju. Hoće kuva, neće kuva. Hoće da soldi, neće da soldi. Hoće vodi djeca u školu ili neće. I može, kaže, ja prvi dan ništa ne vidio. Drugi dan ništa ne vidio. Treći dan hoće da vani kuva. A veli Mađarica ištenem paprika. Ja rekla svoja Janoš, znaš kaj je emancipacija? Hoćeš kuhaš, nećeš kuhaš. Hoćeš vodiš djeca iz školavo, nećeš. Hoćeš daš penezi, nećeš. I može, kaže, prvi dan ja ništa ne vidio. Drugi dan ništa. Treći dan hoće Janoš vodi djeca iz školavo. Ali ja sam rekla, Štep, pizarija je dosti. Ja ne boš dal peneze, ne boš, ti znaš kaj je emancipacija, ne znaš, boš vodil djecu u školu, ne boš kuhal, ne boš kuhal. I moram vam reći, prvi dan sam ništa vidjela. Drugi dan ništa. Treći dan sam već na levo oko vidjela. Ja mislim da vam je sad dosta mene, ovi su tako lijepo popevali, ova lepa djeca su igrala tambure, nekad nema tu tak starih, kad bi se sjećali našega gospodina Đure Lončarića. Mi smo tambure imali, isto svirali smo, a mene je tak bil, ali ja sam bil kriv. Čim smo počeli ili na zboru popevati ili tambure igrati, prvo kak je počelo, onda je došao i šupio mene. Ali, sine, ja za tebe, za tvoje dobro bijem. I sva sreća kad je nova vlast došla, sad više ne smije tući. Ko je dalje? Evo, a moram vam reći, moja savjest je Edita, znate. Zadnjih par let kako ovo ide tu v Ludbregu Kešterijada, Edita je mene zvala nekoliko put, ali me svaki put upozorila, veli, Nikica, modeš koji prosti vis, ali ne jako prosti. A mene to, da vam budem iskren, uopće ne čudi. Jer vi kad vidite danas šta se dešava u ovoj našoj državi, smije se krasti, smije se ubijati, smije se otuđiti kaj hoćete, smije se i silovati, ali ne smijete na javnom mjestu reći da neko nekoga jede.